Pozdrav svima, pozdrav svima. Danas ćemo igrati, kao što vidite, ovdje je Clan Chest. Završava se za jedan dan i ja ću igrati od 2 vs 2. Ovdje vam pokažem tako. I da, ljudi, teo sam da vam kažem, ovo je najgore koji sam sve gledao. Šepte da vam ide tap, bez. Holding Inferno, Tower the Giant, Opa, imamo 6, dobar je lik. Hogar, Verizon. Samo ljudi se Hogara naša i lupi ovaj Tower se trčićem po glavu. I njegova Hogara isto 3. Opa, Hogare su da su mnogo skupe ljudi štetiti. I da, ljudi, use noob, bitch, push. Ja. Sa Valkirom i takvim nekim ljudima idem najbolje. Ono što te horde, ti djavoli unište. Najbolje Valkira i mine horde. To je OP, bitches. Da, imate ekstremsku baju imam. Ide volim, džep samo imam balonu šampu. Ali ja ga imam u deku, dobro. Velika kromača. Da, imam ovoliko kartica. Svih ovih rage nemam. Čekaj već. Nemam rage, poison, freeze, x-bow nemam. I nemam lavu, inferno, dragonar. Kad se legendarni, možda bi im legendarno iz Clan Chesta, ali ne verujem da što ih je dobijem, zato što, opa, možemo da krenemo je, barem tako mislim. Tako, sam znamo, but... No! Jonas Kevin, bitches. Zašto je to propalo? Zašto misli da si propao? Samo ljubav za nas, lako je. Čekaj, ups. Ne pišem pozajte u klanu, ne pišem to jer nema nekog u klanu. Ribe. Pa samo sam držao jebeni balon, jebem li ga u... Ništa. Roknem li te još jednom jebal ću ti sunce. Bitches. Ne sad bih rekao da pamet sam i GG. Njeee. Čekaj, koliko daj mi džumu. 30 džumu. BT, motherfucker. Da može da me reši i da te rašme, to u mojoj glavi ne računa se, gospođo moja. Ti nisi samo troja, da imam 39 kruna, motherfucker. Evo nije na telefone, Arena 5. Moj prvi je, opa, četvrtak. Miloš Lide. On nije najbolji u kraju. Iako ima ovo dva majmuna, ligi majmuna. A ništa niste čuli. Samo ova igrama zbog trofeja. Today just me a giant chase it. Giant chest. Jebežiš.
I tu sam odvetila. Koliko je već ja kada uništi sve. Le, ik, iz, n, u, b, r. Nego jebem lemo, tetku mu jebem. Na njegovu, znate, vidite kako ti ide. Prođem na solo, pa ih onda poređam tu njima, posle Inferno Tower će to bude. Beč. 8 godina kasnije. Dobro. Tu već ima splash damage, stvaraju skeletone. Bačemo da vodemo. Level 6 barbari, šta vam tu nije jasno? Oni voljeni da su onaj kvijet bili pa dobro bujelo. Ali nemam nijednu legendarnu kapticu. Beć. Hoće na meni ćeš da teraš mi u toj glavi ne računasi. Gospođo moja, ti nisi samo tvoja. To. Jebo vas tom pstom koga koristi. Kako on krugu bije? Defend, bitch. Prosporava već. Nekam pišu very fast, brast, and just. Pišu da će onaj prijespor. Bitch. Ovako prije. Yes! Seriously. No, bitch. You suck. My sleep. No. Trebaš mene da čekaš. Tu baci već, neću balon, nije dužu. Ja bacim balon. Sve da pečkomentarimo. Da, ali će da uđe flying machine, čekaj. Ok. Flying machine, kurva male. Flying machine. Kurva, još jedna. Već. Čekaj, Prince level 6. Belt, motherfucker. Barem sam bolji od ovoga, pošto imam 40 trofeja, ali neće lako da me dodije. Opa, Hogmount, tamo imaju neke reke, znači najebeš ih. I sad ovaj video već traje 10 minuta, ali da ne pa koliko. Ja krećem. Beć! Može to. Hoćeš da me nećeš i da teraš me. What the fuck iz mojoj glavi, ne računa se. To je za mojoj glavi, ne računa se.
Valkuiran računa se. Ovo vrijedi šuraj. Beč. Aha. Sad još neću ne degam. Potok nema meni sireć. Bam, beč. I da. Bam, beč. Imam fermi, dobro, sad, jeli? Ovo moram da kažem. Nema pojma s tebom. Crazy Pepe! Nećemo klančet skupimo nešto. Samo što Vučiću robija ima 9-10. Evo ti to ideš ovo da imam. Beč. Double beč je tako. GG. Nisu ne pipnuli puno. Eto vam se ovako ržava betez. Ajde, idemo baci raketu, to bi sve jesti. Neki building baci. A to za moje, pa me da bi šta bilo je. Ja samo skupim do kraja. Da, zbog ovoga skupim pogodak. Ko želi, mora biti prva 3 mjesta na klančestu. Brep. O! Rage. Najbolja kartica. No, čekaj. Prstmenik. Beč. Lijepo, nema nešto zavrano. Eto, najbolje kod preskup je dok. Znači, ne znam kako ćemo da... A imaš rage. Ali koše ili lik neće da baci rađe. Rađe, džađe. Koji njemu da bi balon tak. Eto jebove. Balon! Dang. Čekajte da stavi rage bomba. A! I ljudi, vidimo se do sljedećeg klipa. Veliki